U slike onih koji su pre 8 decenija oslobađali Beograd, ove godine njegovim ulicama pronet je i simbol ruske agresije. Upravo zbog tog konteksta u pojedinim gradovima Evrope, održavanje ove manifestacije nije bilo omogućeno. Beograd je naravno uvek uz slobodarske ideje bio i uvek će i biti i ostati na takvom jednom stanovništvu. Tako da s te strane mislim da vaše pitanje nije umesno. Mi obeležavamo dan pobede 9. maj svake godine, čak i kada smo imali vanredno stanje, odnosno ratno stanje 99. godine. Da se obeležavanje odvija u senci rata primećuju i oni koji su u šetnji učestvovali, potomci vojnika ubijenih tokom Drugog svetskog rata, a koji su na skup došli noseći njihove fotografije. Ovde je otac i stric njen. Znači, ja sam radio u Rusiji, tamo sam se oženio i ne razdvajam. Znači, roditelje njene i moje, tako da ja sam ponosan na to. I želim mirat celom svetu, što ne bi bilo rata i što bi... Što bi bio mir. Samo to je najvažnije. Ja sam inače pola Ruskinja, pola Srpkinja, meni je majka Ruskinja, otac Srbin. Sa jedne i sa druge strane, moji pradedi su učestvovali u tom teškom ratu. U šetnji je učestvovao i ministar bez portfelja u vladi Srbije, Nenad Popović, koji važi za bliskog Rusiji i koji učestvuje svake godine. Ostali predstavnici vlasti, ministri za boračka pitanja i policije, kao i predsednik parlamenta u prethodnom sazivu, položili su vence na groblju. Sa novinarima nisu razgovarali, a ministar Vulin poslao je snimljenu izjavu. Bilo je u istoriji srpskog naroda i onih koji su odricali svojih antifašističkih tradicija, onih koji su dodvoravali moćnim strancima, oni koji su sklanjali dokaze naših pobjeda da se ne bi videli veličina poraza velikih i moćnih. Takva vremena su zauvek prošla. Diplomatski predstavnici Ukrajine dan pobjede obeležili su dan ranije, samostalno, jer nisu želeli da to učine sa predstavnicima Ruske federacije. A na dan pobjede i dan Evrope, Srbije iz Evropske unije stigao još jedan poziv da se, kao kandidat za članstvo, pridruži sankcijama protiv Rusije. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Beograd.